I kaže ko se pali traktor bez ključa. Ne bijem li ga ko beše. I da bude moj da moje. Aha. Majak. Mora prespojiš, da? Ne znam tu da beše. Dobro jesu. Pa kako ti pokažeš na ljudi, a ne znaš? Ma jove, ne, ovdje valjda. Čekaj da vidim. Taj dva šrafa spoji. Čekaj da vidim. Dobro, dobro. Dobro, mora ga guramo. Kaj se smijete, kurac? Šta mu se čuli ovaj? Dobro je. Nemam, Da mora vidim ga guramo. šrafciger. Što si ti mi šrafciger? Mora ga guramo, ej. Pa koje ćeš mu? Dobro je, zevi, gotovo. Ajde, gure ga. Divi mu se šrafciger, on ga stopi. I guma legla skroz. Pa daj mi da ga izguramo pa će Čekaj, pušati. Pa ne možeš ga gurnati. Dakle ga ne upalimo, kurac će